Znači ti nećeš samo, ja s tobom neću komunicirati, to je kraj i tačka, druže. Pa šta onda pričaš, šta mi se približavaš, koji kurac? Gdje? Pa sad kao... Kad sam ti se približio? Ne, nego sad kao, znaš... Pa šta ti mene bima da pokrivaš? Prije toga me napušavaš, ođi, ćeraš me... Pa zato što si se smrzo? Vidi, poniziću te, najstrašnije sva šta ću reći ovo, neke stvari koje znam. Ne treba ti... A koja stvari koje nemoj sa mnom, nemoj mene, ja ne želim tebe da ponizim. Izvoli, budi muškarac, pa za stolom kaži sve te stvari koje znaš. Ja tebe uzdižem, ja tebe ne ponižavam. Ja ne urlam tebi, ne govorim da me ne voliš, ne govorim da si sa mnom bila zbog realitija, ne govorim da si iskoristi sa mnom, ne govorim ništa od toga. Ti meni sve to govoriš. Okej. A pritom, čim sam ti ja dokazao da je to tako? Čim? Alo, ovdje nemaš bonus zato što jedeš govna i pričaš svašta. To nema, tu nema bonusa nikakvog. Ja govna ne. Ja znam koji ti ni, dio nije jasan. Da sam ja dužan tebi da objašnjavam, tvojim drugaricama, ljudima ovdje. Jel te tera nisam. Neko da objašnjavaš? Ali ne možeš ti da me napadneš za stolom. Jer ja da sam stvarno mislio tako... E, previše si se ti opustio što se tiče mene, da ne. Znaš. Ko si ti? Šali se ti na druge stvari. Slušaj, šali, ja ti mima kažem. Nisam. Da je to ja tako. Ja ti mima nisam. Ne, samo da ti kažem. To da ti bude jasno. Da je to, vidi, nemoj ti mene da glumiš neki stav, ti da si trebala da glumiš stav, glumila bi ga tamo kad... Ajde onda, ajde onda. Onda nemoj ni ti meni da ga glumiš. Ne glumim jer si bio paćenik u trećoj sezoni koji je spuštao glavu, a sad mi ovdje glumi ja muškarca. Ne glumim ja glavu nikom. Ja ti mima nisam da samo možeš da se ne šališ, to mima. Da ti bude jasno. Vidi, Milice, ja ne bi, neću s tobom da se svađam, da te ponižavam i da mnogo bi svašta nešto da ti kažem. Kaži, ali neću, bre, jer ja nisam tu da te ponižavam. Hoću samo da ti kažem da je to stvarno tako. Kao što kažem, ja ti to nikad u životu ne bi rekao. Što bi ja tebi to pričao? Zašto bi ja tebi otkrivao ako nešto imam u planu? A vidi, ovdje je poznato da ja imam stvari u imam nešto u planu i strateg sam ozbiljan. Pa pazim i šta ću da kažem i šta ću da uradim. Pa znam. Sve vrlo dobro pazim. Pa znam. Da pazim, bolje bi prošlo. Pa znam. Pa bolje bi prošlo da pazim. Da sam na vrijeme razmišljao, ne bi ovako prošlo. Znam da paziš. Nego je, nažalost, nisam takav. A pljunut ću po tebi kad se budeš najmanje nadala, ako budeš nastavila tako. Uf, uf, evo, uplašila sam se. Đubre, jedno malo. Ja te vidim očima.